Da, on je neko ko svoje vreme mahom provodi radno van naše zemlje, ali je konačno u Beogradu, te mi je veliko zadovoljstvo da vam predstavim mog prvog gosta za danas. U pitanju je Dejan Jelača, glumac i kolega, moj voditelj. Dobar dan i dobrodošao. E, dobar dan, mnogo mi je drago. Ja se uvek radujem kad Dugo se nismo videli. Nismo se dugo videli i ima sigurno jedno dve godine, čini mi se. Je toliko? Tako je, jest. Ako jest. Tebe, umeđu vremenu, mnogo toga se desilo, tako? Hoćemo da krenemo od horora, mada je 4 popodne, ali dobro. Da, ajde malo da ih uplašimo onako da, u startu emisije. Pa ne, to je neki onako moj bio dečački san. Kao što mi je bio Stvarno? San dečački, jedan od mojih velikih dečačkih snova je bio da živim u New Yorku i to je meni to mi se ostvarilo. Naravno, gluma je uvek bila nešto što je meni bilo najvažnije i dan danas je i time se i bavim i dan danas. Ali je i taj horror film. I kad sam dobio od mog agenta da li sam ja za to i da li hoću da uopšte imam audiciju za to, jer ti možete da izaberete, ne moram na sve audicije da idem. I onda sam ja naravno video u čemu se radi i onako jedva dočekao u stvari to da uradim. I kad su me pozvali za film, pre nego što su mi dali onaj finalni tekst celog filma, i oni su me pitali da li hoću ili ne, ja sam odmah pristao i odmah sam rekao da. Naravno, nema problema, hoću i uradit ću film bez čitanja scenarija. Kada sam čuo o čemu se u stvari radi, ja sam malo čuo kakva je priča i šta bi ja tu trebao da igram. U pitanju je ubica, igram ubicu, manijaka i onako jedna, potpuno je pomerena priča. Ono što se meni prvo... Koliko si se kao pronašao u toj ulozi? Nisam se ja pronašao uopšte u tome, ali poenta je u tome da je meni bio izazov i neki onako dečački san i tako neki da ja radim tako neki projekat. E, počelo snimanje za taj film. Ne, ja sam ga završio pre nego što sam došao za Beograd. Kako su bili kostimi? Kako ti izgledaš pa, u tom filmu? Pa, znaš kako, u prvom delu imam, na primjer, to je interesantno, u prvom delu imam neku masku na licu, tako Dobro. Da se ne vidi moje lice. Ona u drugoj polovini filma ja skidam masku i onda se otkrije ko je i tako dalje. Ono što se meni prvo tu dopalo jeste zaista scenarijo koji je fantastičan. Scenarijo je jako dobar i potpuno ako je jedna pomerena priča, ne smijem sve da odajem, jel? Ali ja sam imao snimanje jedno 15 dana u Njujorku i ono što moram da ti kažem jeste da je toliko uzbudljivo dok radiš horror film, da ja to nisam mogao uopšte ni da sanjam ni da zamislim. Pošto ja volim horror film, volim da gledam horror film. Ne znam, poruči nam neki. Za meni je najstrašniji Strah u ulici Brestova, ja dalje od toga ne idem, dečji horror. Pa dobro, i on je bio onako svojevremeno strašan, jeste. Ovo je isto bio onako prilično strašan, ima nekih scena koje su onako... Ali što je interesantno jeste da je smešno snimati takve scene. I onda imamo jedan deo onako da se smejemo prvo, pre nego što krenemo da snimamo i onda poslije toga krenemo da radimo film. Ali zaista onako, vrlo smo se, čini mi se, cijela ekipa, ne samo ja, ne da smo uživali, nego smo stvarno onako lepo se i zabavili dok smo radili. Na snimanju horror filma. Znaš što me zanima, kako izgleda audicija za horror film? Šta ti tamo treba da predstaviš da bi ubedio njih da možeš biti strašan? Moja audicija je bila posljednja scena u filmu gdje se on otkrije i tako dalje. Ima jedan dijalog sa jednom devojkom koji je on uhvatio i tako dalje. Ne smijem sve, ja sve volim računa da ti ne odajem sve. I ima jedan dijalog sa njom. Eto, moja audicija je bila to gdje on ludi i tako dalje. Mislim, eto, to je to. Tako je moja audicija bila u stvari. Dobro, interesantno svakako. I na tome, da. Evo i gledamo. Ovo je baš iz ovog horror filma. Zove se Envy Dialog. Očekuje nas premijera negde na leto ove godine. Hoće biti film i kod nas? Ovo se nas? Malo menjaju razne projekte koje sam uradio u Americi. I očekuje me onako, eto, ima raznih nekih uloga koje sam završio. Meni je prošla godina bila fenomenalna, to moram ti priznati. Stvarno. Mislim, što se posla tiče, ja sam potpuno prezadovoljan. I samo da mi se nastavi ovako kako je bilo... Biće dobro, ne mora biti ni bolje. Ne, potpuno mi je super, potpuno mi je super. I zaista, eto, osim Envy Dialoga, očekuje me sad baš i na leto, u stvari, dve premijere. Jedan film koji sam uradio pre dve godine, koji sam snimao, zove se Blossoms of Fate, i to je jedna američka drama, američka priča i jedna potpuno onako tragedija koja se dogodila. Tu, i ja igram tu Amerikanca, i to je onako vrlo zanimljivo i interesantno bilo da to snimam. I ta bi premijera trebala da bude također na leto.
I očekuje me tu da igram jednog kriminalca, to sam gotovo uporedo snimao s ovim horror filmom, završavao i taj film, igram italijanska mafija, jel? I tu igram tog Italijana i onako jednog agresivnog tipa, ali dobro, ja obično igram te teroriste, to me nešto vole me za tako nešto. Taj si lik, podsjećaš ih tako. Ne, ima, znaš šta, to je interesantno, ono kad sam krenuo da radim, uvek su, verovatno zbog toga akcenta mog koji sam imao na početku, uvek su mi davali tako neke teroriste, neke loše momke, sileđije, razbojnike i tako dalje. I na kraju sam završio kao ubica, zadušen nije kraj. I na kraju sam završio kao ubica. Ali počeo sam i pozitivne likove da igram. Blasis of Fate je pozitivan lik. Aha, dobro. Kad smo već kod pozitivnih stvari, posjetio si i Cirih, ti ćeš nam reći kojim povodom. Ej, tako je. Hvala ti što si me pitala za to i moram da onako stvarno se i zahvalim ljudima tamo. Na poziv mog velikog prijatelja, on je magistar Miško Jovanović, koji to lepo organizuje već dugi godina. On je dugo je već u Cirihu. Opet, ja kažem, moj prijatelj, stvarno na njegov poziv smo napravili jednu svečanu akademiju posvećenu Svetom Savi i učestvovalo je nekih 200 učenika naše divne dece tamo i to je izgledalo fenomenalno i ja sam tako onako ponosan i srećan što sam uopšte deo tog tima i tog projekta koje smo uradili u Cirihu. Ono što je stvarno lepo da i upoznaš onako neke divne ljude koji žive preko i neke divne energije i zaista onako nosim divne utiske iz Cirihe i evo pozdravljam ih sve tamo zaista. I napravit ćemo još neke, ima tu puno nekih planova. Sad su se izrodile ideje, je li tako? Ne, sad su se izrodile, sad ćemo mi da napravimo još jednu evropsku turneju sa nekom predstavicom i tako. Trebali bi da radimo neke predstave zajedno za decu i tako. To bi bilo zanimljivo i ja radujem se. Kako da postižeš sve? Evo te sada u Beogradu, pa ne znam, Amerika, pa Cirih, pa... Pa znaš šta, ne znam, pa nije teško, ja volim to. Možda je zato što i volim. Ali ono što je negde najveće meni možda satisfakcija, da zaista radim nešto što volim i mislim, nailazim to na lepe onako i kritike i na reakciju ljudi. Što ti pretpostavljam je najvažnije. Važno mi je. Bez obzira što radim nešto što volim, mislim, to je stvarno i to je evidentno. Ja zato verovatno postižem sve i zato imam toliko energije i na pretek, čini mi se. Imaš i tekako. Pitala sam baš jednog glumca i zanima me i tvoj odgovor. Šta je u jednoj, recimo, predstavi koja je komedija, šta je važnije, smeh ili aplauz? Pa komedija, pa znaš šta, one nekako idu zajedno. Smeh, posle smeha ide aplauz. Dobro. Mislim, važni su jedine, ali uvijek je ta reakcija publike jako važna kad ste na sceni, što se pozorišta tiče. Taj smeh morate da osjetite, ja mislim, i to je vrlo, ta reakcija publike je mnogo važna za jednog glumca. To je, mislim, aplauz dođe onako kao neka jagoda na šlag na kraju predstave. I on se nekako i podrazumeva, možemo to da kažemo. Ajde da se nekako i podrazumeva. Nekad je on manjeg intenziteta, nekad on traje po 15 minuta i tako dalje. Ali mislim, ta reakcija dok osjetite, dok igrate predstavu, dok igrate komediju je mnogo važna. Da, koji su ti dalje planovi za 2016. godinu? Rekao si da bi voleo da bude kao 2015. ali je li imaš već nešto u planu? Je li agent već nešto osmislio za tebe? Imam mnogo nekih lepih stvari. Trebao bi da radim jedan švedski film. I to je onako u pregovorima gotovo da je izvesno i radujem se zbog toga i to je onako jedan lep projekat veći i to bi trebao da radim i ja se iskreno nadam da ću nastaviti da radim i serijal Zaboravljeni umovi Srbije koji ide na RTS-u i na koji sam mnogo ponosan i mnogo volim i eto, ono poslednje što sam radio bio Kralj Aleksandar Karađorđević i prosto zaista je jedan onako, jedan serijal koji ne samo što ljudi vole, nego je važan je nama, poučan i zaista može puno toga i da se nauči. Dosta nisam ni ja znao puno stvari o nekim ljudima, tako da mislim sa te strane mnogo dragocen i važan. Ono što moram da ti se pohvalim, a to je za American Rouge, to je film koji sam također uradio pre dve godine, kraj 2014. American Rouge u kratkoj formi je napravljen. Italijanska rediteljka režirala i prolazi jako dobro u svetu. To je onako baš fenomenalna priča.
nailazimo zaista na divne reakcije svuda. Bili smo na festivalu u LA-u, u Rimu, u Indiji, u Rumuniji i očekuje nas. Podneli smo, rediteljka mi je to javila, da je poslala naš film na festival ovde u Beogradu u martu. To je internacionalni kratki festival i ako prođemo tu, to će mi biti onako... Posebno zadovoljstvo, bit će ti posebno drago. Da, tako je. Da, zaista verujem da je to negde ipak važno kada se nešto što si uradio i nešto što se ceni negde daleko izvan Srbije, kada se to prikaže ovde i ceni se gotovo isto toliko. Tako je, tako je. Volio bi da to vide ljudi. Ne zato što je... Ne samo zato što... Ne zato što sam samo ja tu, nego zato što je to jedan od mojih najkompleksnijih i nekih najtežih stvari koje sam uradio u mojoj glumačkoj karijeri. Ja sam se tako spremao za tu ulogu. U pitanju je, samo ću u kratkim crtama, u pitanju je tip koji dolazi iz Evrope u New York da se bavi pisanjem. On je pisac po profesiji i to je hteo da se bavi, ali ima taj problem koji film... i u stvari govori jeste epilepsija i koliko u stvari sistem, američki sistem i život u Njujorku utiče na njega i njegovo pisanje. I onako, mislim, toliko mi je bilo mučno i teško da uradim tu ulogu. U pitanju je onako baš jedna... Moj uži krug ljudi, prijatelja, ja sam to poslao da pogledaju i svi su bili šokirani. To je onako prva reakcija kad to vide. Znači da si bio dobar. Pa, znaš šta, ja inače retko, evo više gotovo i da ne gledam sebe kad nešto radim, ali ovo sam onako baš bio... Znaš ono kad gledaš sebe, verovatno, ja ne znam da ti pogledaš nekad sebe. Ja uvek gledam sebe. Ja bio da prizvoj emisije za Beograd gledam konstantno, da. Baš. Iskrena sam, čekaj. Ja stvarno je. Da, gledam kako ne. Upravo sam htio da kažem da ti ne verujem mala ideja. Ne, gledam, gledam. Dobro, onda da. A vidiš, ja već ne gledam sebe, ali ovo, ono kad gledam sebe i potpuno se, kao da nisam ja, kao da je neko drugi tu igra, ja sam, veruj mi, onako prvi put da gledam sebe i da mi je nešto proradilo u stomaku, neverovatno, neka neverovatna energija i nešto se dogodilo. Znači da si uspeo. Znači da se, ja mislim da je to. Ja mislim da je to to, da. Gledaj češće, malo češće gledaj sebe, znaš. Jel da? Pa da, možda ti još ali moje emisije ne mogu da gledam. Zašto? Pa ne znam, nešto pogledam, početak samo. Dobro. Samo da vidim da li je to tehnički valja, da li je to ispravno na početku, a posle mi već bude, već znam šta sam pričao, znam šta je. I onda, znaš... Dobro, odlični su ti gosti, kao i uvek, zaista onako... Pa trudim se, trudiš se, znaš kako je to borba. Znam kako je, da, imam ja zlatnog jednog čoveka za te stvari. Znamo mi tog zlatnog čoveka. Zove se Uroš, da. Deni, hvala mnogo što si odvojio vreme za emisiju za Beograd. Želim ti sve najbolje u daljem radu. Zaista da ti ova godina bude bolja nego što je bila prethodna. I nadam se da neće proći dve godine od našeg sledećeg susreta, nego da ćemo se vidjeti ranije. Iskreno se nadam, hvala ti puno. Uvek se radujem da sam tvoj gost. Hvala još jednom. Hvala ti.